less is more. Ja sam uvek nekako verovao da je jednostavnost u svemu suština dobre poruke. Kao što je ovde zrno je malo, ali u sebi sadrži informaciju koja u stvari napravi ceo drvo i celu stabljiku. Tako i mi u našoj poruci treba da budemo vrlo jednostavni, jer je u tome lepota i u tome je smisla onoga što hoćemo da kažemo, a ta jednostavnost onda će u stvari stvoriti priču koju svako od nas vidi na ovaj ili onaj način. U arhitekturi, u muzici, umetnosti, u literaturi uvek je ono što je malo suštinski moćnije nego ono što je veliko, tako da mislim da moje iskustvo posle ovih svih godina negde bi mi reklo da jedna marketinška poruka uvek treba da bude jednostavna, jer je u toj jednostavnosti u stvari, jer jednostavnosti čini razumljivom svima, a ako je ona komplikovana, složena, velika, barokna, onda to znači zapravo da smo promašili onu poruku koju smo hteli da kažemo, koja je sadržana u ovom zrnu, minimalne informacije, a maksimalnog učinka. Mislim da je ova reč, bar za mene, vrlo važna. Ona ima u sebi prvo ova dva slova ne, jer ste u svetu u kome živite stalno okruženi sa ljudima kojima je ne prva reakcija. Kažete, možemo da uradimo, ovaj kaže ne. Jer možda ne može, nije se tako nikad radilo. Ljudi su prosto skloni da odbijaju ideje i da misle da je u stvari nešto što ne može da se uradi u stvari jedino pravo rešenje. Međutim, kad se to prevazićete, shvatite da je u stvari sve što je nemoguće, moguće. I da smo mi u ovom poslu, u misiji, kao što je lepo rekao moj ovaj predgovornik, da nemoguće na kraju svakog dana učinimo mogućim. I da je to u stvari lepota ovog posla, što sve ono što izgledalo nemoguće juče, danas izgleda moguće, a sutra izgleda da je nešto što je bilo u stvari vrlo obično i što svako nas može da dosegne. I lepota našeg posla je u stvari u tome, što, pošto je brz, da to što je nemoguće svakog dana postaje moguće. Vi vrlo često prolazite kroz te granice između onoga što je jeste ostvarivo ili što nije.